Školski prostor kod Beščanskog vrtića upotpunjen je novim sadržajima. Beščani su dobili i teretanu na otvorenom koja će najviše značiti mladima kao i sportistima koji treniraju u ovom inđijskom naselju. Sigurno omladini će značiti, a ne nama starijima, ali mi možemo tamo da idemo, da sedimo, da šetamo, da uživamo u parku. Djacima, tim, ako je to za nje zove, u tim obzorništvu. Mlade i to, da oni mogu da izlaze i to. Beščanski sportski klubovi ostvaruju izuzetne uspehe, iako, kako kažu, nemaju idealne uslove za treniranje. Teretana na otvorenom biće korak dalje do još boljih rezultata. Prvo mislim da je izabrano pravo mesto za ovu teretanu, gde imamo tokom letnjih meseci lepo hladovinu, deca mogu da vežbaju i mogu da slobodno kažem i u ime mog kluba rukometnog, ime fudbalskog, košarkaškog i tako dalje, da će ovo mnogo da znači za našu decu koja mogu i mimo svojih treninga koji su obavezni da dolaze ovdje da vežbaju. Opština Inđija je za otvorenu teretanu u Beški izdvojila 2.350.000 dinara iz opštinskog budžeta. Planiramo po ostalim naseljenim mestima izgradnja teretana na otvorenom i postavljanje mobilijara za decu po parkovima, znači gde uslovi dozvoljavaju. Znači očekujemo nekih 5-6 mobilijara sa teretanama na otvorenom, da ćemo, to je nešto što takođe planiramo. Prostor u parku Danice Jovanović u Beški biće i dalje uređivan, a ovih dana biće postavljena i javna rasveta, posle čega će ovaj park postati prijatno mesto za boravak svih Beščana.